On l'appelle Lucky Luke, de l'Est au Far West. Il arrive au galop, le cowboy héros. Son tir est plus rapide que son ombre. Et son revolver va plus vite que l'éclair au sacré Lucky Luke. Bang bang Lucky Luke, bang bang Lucky Luke. C'est lui qui a le truc pour nous étonner. Bang bang Lucky Luke, bang bang Lucky Luke. C'est un homme qui n'a peur de personne, même pas des Dalton. C'est lui qui a le truc pour nous étonner. Bang bang Lucky Luke, bang bang Lucky Luke. Même les Dalton, qui ne craignent personne, ont peur de Lucky Luke. Bang bang Lucky Luke, bang bang Lucky Luke. C'est lui qui a le truc pour nous étonner. Daltoni se iskupljuju. Jolly, sad smo u velikom gradu, ovo je Washington. Koliki narod, pa ja sigurno grozno izgledam. Vodi me u prvi servis za pranje konja. Šta je ovo? Ja sam siroti usamljeni kauboj daleko od doma svog. Zovem se Talični Tom. A da, gospodalični, vaša soba je spremna. Dajte nam dvokrevetnu. Onda uzmite apartman na vrhu. Odgovara mi. Brže, Jolly, očekuju nas u Senatu. A ti od mene očekuješ da znam gde je Senat? Koči! Čekaj me tu, ortak. I tako se ja, Talični Tom, nađoh u kancelariji senatora Jerrya Mendera, koji je imao neke nove, neobične ideje o reformi zatvora. Ne gubimo vreme, gospodin Talični, nego da odmah pređemo na stvar. Nisam imao pojma šta to senator ima na umu. Moje mišljenje, gospodine Talični, da se prema mnogim prekršiocima ne ponašamo kako valja. Ako bismo im pružili još jednu priliku, postali čestiti i pošteni građani ove zemlje. Grizak jabuke. Bivota. Još. Talični, hoću da sprovedete jedan eksperiment sa 4 okorelih kriminalaca koje sam ja lično odabrao. Sklanjaj se, Džukelo. Da se skotrljam, umem ja to. Neki tvoj prijatelj. Nikad ga u životu nisam video. Ja nisam neki prični čovjek, ali moram da vas pitam da slučajno ne nameravate da pustite onu 4 okorelih kriminalaca na koje ja mislim. Već sam i pustio, ja. Talični Tom! Mrzim, držte ga! Sigurni ste da nećete još malo da razmislite? Ne, gospodin Talični, to sam čvrsto odlučio. Siguran sam da će moja mudra politika biti na dobrobit svih nas. Baš ova plemenita dela podstiču na apetit. Mora da je vreme ručku. Zar nije vreme za ručak, Joe? More mani sad ručak, Rele. Jašćemo kad pobegnemo. Nisam ni stigao da im objasnim senatorov plemeniti plan, a Daltoni su se dali u beg. Brzo, sakrijmo se ovo šuplje deblo. Ali Joe, ovo deblo nije šuplje. To sam saznao pre tebe. Daltoni nisu imali pojma da se od njih traži samo to da mesec dana budu pošteni građani.
Šta reče ovaj? Da ne ponavljam. Suština je da će vas pustiti na slobodu ako mjesec dana budete dobri. Marš od mene, čukelo buvlja. Ne tako brzo, Joe, moraš da budeš dobar. Dobra, kuco. Tortilja Galč mi se učinio pogodnim mestom da isprobam senatorovu plemenitu teoriju. Evo vam nešto para da otpočnete nov život, pametno ga utrošite. Ovo je miran i zabačen gradić. Daltone ovde možda neće ni prepoznati. Daltoni! Reko ste li vi to Daltoni? Jel to dolazi tornado? Još gore, Daltoni! Zaboravio si čekić! Daltoni! Da nađemo neki smeštaj za ovih mjesec dana. Ali Joe, vreme ručku je davno prošlo. Pa dobro, alo, jedna. Kupi neki keks. Kretenu jedan, to je belaj, a ne keks. Ne, Joe, vlasnik radnje je znao ko sam, pa mi je ovo dao zabadava. I tako propade senatorov eksperiment. Grdno grešiš, baš smo pošli da je vratimo. Averele, daj mi je. Maži, Joe. Dobro, momci, ovog puta neka vam bude, ali od sad pazite šta radite. Pazi šta radiš, Averele. Moramo paziti na svaki korak. Zar ćemo biti pošteni mjesec dana? Pazi šta pričaš, Krele. Da više nisi pomenuo reč poštenje u mom prisustvu. Jasno? Neće više nikad, Joe. Poštenje mi. Opet si to rekao. Kud god pošli, loš glas koji ih je bio uvek je stizo pred Daltona. Ama spustite te ruke, narode. Nećemo vaš novac. Hoćemo samo hotelsku sobu. Nešto za klopu. Mislim da ćemo naći mjesto za vas, gospodo. Neki gosti su otkazali u posljednjem času. Pošto smo se smestili, možemo na klopu. Sad mi je dosta. Ovdje se prema nama ponaša kao prema propalicama. Čudno, kad sam zaspao, glava me nije bolela. Evo mojih drugara, mnogo su zabavni, idem za njima. Ali Joe, Talični je rekao da ne napuštamo grad bez njegovog odobrenja. A koga je briga šta Talič kaže? Mene! Mi psi obožavamo da smo u društvu. Šta je, buvaro? Pokušao si da zbrišeš s ovim zvečarkama. Tome se iskreno nadam. Znao sam ja da vi nećete umeti pošteno. A kako možemo kada nam ove kukavice to ne daju? Da, ne da budemo pošteni. Pa šta ti ja rekao za tu reč? Mislim da bi je sad jasnije. Možda imam neko rešenje. Molim odbornike za mir. Ovaj dokument je potpisao lično senator Jerry Mender. Jel tako, Tome? Da. Daltoni su dobili mjesec dana slobode, tačno? Da. Ako za to vreme nešto zgreše, vraćaju se u zatvor. Tačno? Da. Imaš li nešto da dodaš ovome, Tome? Ne. Pošto je moj mali govor smirio građane, Daltonima je ostao najveći problem da nađu pristojan posao. Naš najveći problem je kako da nađemo pristojan posao. Da, pristojan posao. Da, pristojan posao. Da, pošten posao. Ne pominji mi tu reč. Ovo je gradonačelnikova nova kuća. Gledajte da to dobro uradite. Pa zar ne radimo dobro, Joe? Moram da priznam da ti taj dimnjak izgleda sasvim pristojno. Kakav malter koristiš? Malter? Šta ti je to malter? Kakav malter? Malter, šta je to? Malter je ono što drži cigle zajedno, Krele. Vidi, prošao je još jedan dan. Onda ću na spavanje.
I ja, mrtav sam umoran. Ne kukaj. Ako izguramo do kraja meseca, opet ćemo biti loši. Ja ću to uzeti, gospođo. Šta radiš to, Krele? Mi smo nosači, a ne razbojnici. Izvini, Joe, moć navike pošteno ću joj vratiti. O, pomenuo sam te za tu reč. Malter? Ne, poštenje. Smiri se, Joe. Već duže vas posmatram i imam nešto da vam kažem. Dođite svi ovamo. Morate da radite nešto što umete dobro da radite. Da krademo stoku? Da otimamo kopacima zlato. Da pljačkamo banke. Kreteni jedni, to ne smemo. Čekaj malo. Banka, osnovat ćemo svoju banku. Daltoni bankari, samo bi konj kod njih štedeo. Gledajte, momci, okačio sam firmu. Da, ali naopako. Okreni je, Bilmezu. Ali građani Tortilja Galča nisu bili spremni da svoj novac povere Daltonima. Znao sam da im moram pružiti primjer. Stvarno hoćeš da uložiš $10 u našu banku? Da. Šta si, Zino? Otvori sef. Odmah! Zar se tako otvara sef, Buzdovanu 1? Uvijek smo i tako otvarali. Idi kupi nov. Ovog puta traži ključ. Ključ? Šta sve neće da izmisle? Te baš čovek ožedni od ovog bankarstva. Ja ću veliku čašu limunade. I ja. Averele, potarasi se tog žokca. Psi ne smiju sa mnom unutra. Za mnom? To mu dođe isto kao za mnom. Zdravo, Sam. Dugo te nije bilo. Tek što sam se vratio s momcima iz Lareda. I Daltoni! Smiri se, Sam. Pušteni su uslovno. Jedan pogrešan korak i opet će u zatvor. Još jedan bokal limunade, molit ću lepo. Limunada je na moj račun. Odnosno, na tvoju glavu. Rasturit ću ga, razbit ću ga, puštaj me. Polako, Joe, samo bez tuče. Da, moramo biti dobri. Nemoj sad sve da upropastiš, mesec je skoro prošao. Briga me, razvalit ću ga. Pazi da me ne uplašiš, Joe. Vidjet ćeš ti. Praviš gužbu, Joe? Da. Dobro. Da. Razumem. Sačekaj ovdje. I vi sebe zovete opasnim razbojnicima? Ne, ja sebe zovem Averel. A ja tebe zovem na Megdan, Sam. Da lični Tom? Zar da ti braniš ove zvlečarke? Jednom reći, da. Ali je napeto. Da imam nokte, sad bi ih grickao. Neće mene braniti jedan talični Tom. Potegni, Tom! Ne pucam u protivnike koji nose krčak na glavi. Idem ja, ali na ovom se neće završiti. Upravo je čovek, stvarno se nije završilo samo na tome. Dok sam odlazio, osjetio sam koliko su mi Daltoni zahvalni za pomoć. Kako se samo usudio? Mrzim što lepo postupa s nama. To će mi da poludi. I meni. Čim istekne naš rok, sredit ćemo ga. Da, sredit ćemo ga. Nego šta ćemo? A koga?
Dok se situacija u gradu smirivala, Sam je kovao plan kako da je pogorša. A članovi njegove bande su se pretvorili u uvo. Siguran si da će to upaliti? Garantovano ćemo smestiti lovu u džep, a Daltone u zatvor. Život uglednih bankara ima samo jednu prednost. U slobodno vreme možemo na pecanje. Ej, nismo ga nikad imali kad smo pljačkali banke. Ali smo ga zato imali u zatvoru. Jeste li spremni? Prepreka na foto, bolje da stanem. Bacite nam sanduk s novcem. Pa to su Daltoni, bez brige, pušteni su uslovno, pa ne smiju da nas popljačkaju. Kako što rekao, bacim sanduk s novcem. Buvaro, gdje li je taj pas? Nikako mi nije jasno što ga to brine. Mi psi volimo da drevamo na suncu. Stoj! Čemu toliko žurba, ortak? Opljačkali su nas. Daltoni! Sigurni ste da su to bili baš oni? Vidjeli ste im lica, dakle? Imali su maske, ali rekli su mi da su oni Daltoni. A to niko ne tvrdi olako. Ali svi smo ti pomagali, Joe. Svima pripada po deo. Jeste li čuli? Ele plen! Drzno ih! Ja sam je upecao, moja je. Eno ih! Držite ih! Zašto bežimo, Joe? Pa kad te jure, bežiš. U stara dobra vremena! Da, ganjaju nas iz grada. Koliki štap, hoće da im ga donesem. Prebrzo trče, ali mi psi znamo i za prečice. Odlično, momci, izbrisali smo ih. Prestigao sam ih, ali će se iznenaditi. Joe, ti si genije, ovdje nas niko neće naći. Raspoloženje građana prema Daltonima je bilo sve gore dok sam ih sprovodio u banku. Nek otvore sef! Tako je, kladim se da ćemo tamo naći novac. Šta? Mislim, opljačkani novac. Dokazat ćemo da nismo lopovi. Otvori sef, Paverele. Ne mogu da nađem ključ, Joe. Kretenu jedan, otvaraj taj sef. Dobro, Joe. Daltoni su govorili istinu. Ovdje samo mojih $10. Ključ od sefa, sefa, sad se sećam, Joe, zaključao sam ga da ga ne ukradu. Zaključao sam ga da ga ne... Možda smo se malo zaleteli s optužbama. Izvinite što ovako upadama, ali poštu su upravo opljačkali Daltoni. To je jahač Pony Ekspresa. Onda je to dokaz da su Daltoni nevini. Sve vreme su bili ovde. Izgleda da ih dugujemo izvinjenje. Ja ću u to ime u svoju šteđevinu uložiti u njihovu banku. Ja? Evo i moje. Avereve, gledaj da ti daju najveći sef koji imaju. Krele, zaboravio si ključ. Trebaju mi pomoćnici da pohvatamo one podle bitange koje se izdaju za vas. Podle bitange! Jel to nas vređa? Ne, ovo nas vređa. Bruka za uniformu koju nosimo. Zamjenici, spali smo na najniže grane. Sad ćemo se razići. Ako nađete te propalice, zadržite ih dok ne stignem. Odmetnici jure odmetnike. Ma na šta je spao ovaj divlji zapad?
Moramo, Joe, još smo na uslovnom. Da, mjesec dana još nije isteklo. Jeste! Zaboravio sam da vam to kažem. Jupi! Sad možemo opet da budemo opaki. Baš imamo opaku ideju. Joe, ti si genije. Da opljačkamo Rozinu banku. A za to ću optužiti lažne Daltone. Sam, pa ti si genije. Da opljačkamo banku Daltona. Zato ću optužiti prave Daltone. Bro, kako da pljačkamo rođenu banku kad su Daltoni već opljačkani? Nismo Daltoni, kretenu. Nema više municije, Sam. Dođu, vola, a ja hteo da pozajmim od tebe. Nema više metaka. Ni ja. Ni ja. Joe, daj mi malo para da ih kupim. Pa ne možeš tek tako da napustiš obračun, tikvane. Čuo sam vaš signal, momci. Hvala vam što ste pronašli ove bitange i pripazili na mog psa. Baš sam sanjao neki bučan san sa vatrometom. Čini mi se da je ovo iz vašeg sefa, momci. Da kupim sad municiju, Joe. Daj to ovamo. Baš ste prikladno obučeni za mesto u koje ću vas odvesti. Da? Kud će ovi? Daj da ga ja nosim, Joe. Ma ne, klipane, namjerno ostavljam trag za taličnog da bismo napravili zasedu. Vidi, naseo je. Šta je ovo? Izgleda da je Daltonima nešto ispalo. Ispalo je da si ti nadrljao. Vidim. Reci mi, molite, zašto? Ja ću mu reći, Joe, zato što je naš mjesec dana istekao. Evo. Jedva čekam da konačno sredim tog taličnog Toma. Sredit ću ga. Čekaj, Joe. Ne trči pred rudu. Averil je precrtavao pogrešan mjesec. Ova ima 31 dan. 31 dan? Kretenu jedan! Kretenu! Ništa lepše nego kad je porodica nerazdvojna. Žurite malo, momci. Moramo na voz. Iskoristio bih ovu priliku da izrazim svoju zahvalnost gospodinu Taličnom za njegovu pomoć u ovom plemenitom eksperimentu. Mada je on po nekima pretrpio neuspeh, ipak treba uvažiti samo nastojanje da se nešto popravi. Joj, Joe, što moj lepo govori. Jedino ga ništa ne razumem. Iako je ovog puta voz otišao u susret zalasku sunca, prošlo je podosta vremena dok se Jolly i ja nismo oporavili od posljedica senatorovog dirljivog govora. Preveo Dragan Trbojević. Tekst interpretirali Tamara Pavlović, Ljubiša Bačić, Vlastimir Đuze Stojiljković, Miroslav Bijelić i Nikola Simić. A remix tona Miodrag Ž. Vučković. A reditelj Nikola Simić. Obrada Televizije Beograd 1993. godina.